Izvinite, molim vas. Kaži. Šta te briga ko je? Neko recimo do koga mi je veoma stalo. Neko kome ti, dragi moj, nisi ni za mali prst. Pa šta ako te je nazvao pederom? To samo znači da je malo nezgodan. Da. I malo žestok. Varaš se, dragi moj, nije primitivac, ali muško jeste. Da, muškarčina. Ima stila, ima karaktera. Bivši bokser, ako te baš interesuje. Nema slomljen nos, ima vrlo lep nos. Evropska faca. Od nakita samo brkovi. Ne nosi zlatne lance po telu kao ti. Maniri engleski, šarm francuski, temperament italijanski. A kad mu neko pogleda žensku, bije kao divljak sa brdovitog Balkana. Mene obožava. I za razliku od tebe nije mu stalo do mog novca, pošto ima svoj. Pliva u parama. On ima i crni pojas, pa je krajnje vreme da se uzmeš u pamet.